Oblačići u epizodi Cvrčak. Zima je. Životinje pripremaju skrovišta za zimu. Najbolji primjer je ovaj vredni mrav. Cele jeseni skuplja zimnicu. To je težak i zahtevan posao, ali se mora obaviti. Ipak nisu sve životinje bile vredne. Ovaj cvrčak je sve vreme samo pevao. Sada ga je zima pritisla. Kakva ironija. Sada njegova creva pevaju od gladi. Ali zima je okrutna i ne pada joj na pamet da popusti. Jaoj, siroti cvrčak, šta će biti s njim? Hoće li mrava gristi savest? Really?
Tako su škrti mrav i lenji cvrčak bez hrane dočekali oštru zimu.